Ćao, društvo, i dobrodošli u novu epizodu Fun Nintenda, gde ćemo ovoga puta otpakovati ne jedan, ne dva, već tri amiba. Ova tri amiba su mi stigla ovako, džutor svi odjednom, i rekao, ajde, što da ne, mislim, što da ih ne otvorimo sve zajedno, zato što po meni to je jedan paket amiba koje možda vidite ispred sebe. I on se sastoji iz Mi Brawlera, Mi Gunnera i Mi Sword Fightera. Zapravo, šta je poenta priče, znači tri generička karaktera, Mi karaktera i tri stila igre u Super Smash Bros. Igrici. Kao što većina od vas zna ili ne zna, Mijevi su sa nama još od početka ere Nintendo Wii-a, gde vi, vi konzola sama tražila da napravite vaše karaktera kao Mi karaktera koji će da bude predstavnik u vašim igrama i predstavljaće zapravo vas u toj digitalnoj formi. A oni su to nastavili, preneli čak i na 3DS konzolu i sada na Wii U, tako da zapravo to je karakter koga vi možete da kreirate po svom liku i da ga igrate u raznim igricama ili itd. No, da se ostavimo priče, ajde da pogledamo sad kutije. Ovaj put ćemo da radimo ovako sve odjednom. Pogledat ćemo prednju stranu kutije, pogledat ćemo zadnju stranu kutije, opakat ćemo ove amiiboje, komentarisat ćemo ih malo i naravno dati im na kraju njihovu ocenu. Pa ajde krenemo. Dakle, prvo što možete vidjeti je Mi Brawler. Ovo je, ono, kao što vidite, crvena zadnja strana kutije, slika ovog Mija ovdje, koji drži, u koju gardu drži pesnice, i piše, lepo, kao što svaka kutija vidi preko celog Brawler, preko zadnjeg dela kutije. Migan Risto, znači kao što možete vidjeti, one u pozdini, narančasta kutija, za Mi Sword Fightera isto plava kutija, on prevlađuje ovdje na kutiji, piše i za Sword Fighter i to je to. Mislim, manje više specijalno i standardno za svaku Super Smash Bros. Seriju kolekcije ovih amiibo. Zadnja strana, okrenut ćemo ih sve, prikazuje manje više iste stvari koje smo vidjeli mnogo, mnogo puta, a to je kako možemo koristiti ove amiibo igračke i da ovi specifični amiibo su namenjeni baš za Super Smash Bros. Igricu, gde možete da ih koristiti kao virtualne karaktere koji level upuju, postaju bolji i postaju se takmiče s vama. Okej, to je bilo to i nema ništa više da se kaže toliko o samim kutijama, već znamo sve dobro, svi dobro kako stvari stoje oko kutija, šta piše na njima. Pa ajde da pređemo da otvorimo. Znači, otvorit ću prvo sve jedan po jedan i onda ćemo na kraju prikazati i uporediti sve amiiboje. Ovako. Mi Fighter 1, to je Mi Brawler, idemo Mi Gunner, evo ga, dakle, Mi Gunner, Brawler, Gunner, i otvorimo Mi Sword Fightera. Opa, evo. Dakle, otpakovali smo sva tri karaktera. I ajde sad da ih uporedimo i pogledamo da vidimo kakvi su oni sami. Dakle, jako su laki za amiibo, mogu vam kažem, figure. I čini mi se kao da su bolje izrađeni, to jest da su korišćeni bolji materijali nego ostale amiibo figure. Možda samo neka moja lična to percepcija, ali dobro. Iznenađujuće dosta detalje za samu Mi figuru. Možete vidjeti ovdje spajkove, kako je kosa nije nacrtana, nego je zapravo ulegnut ovako 3D, opet nosić, pogledajte, iako je nacrtan, možete vidjeti da je nos isto u 3D-u, on stoji u pozi spreman za borbu, ima kajš na kome piše Mi, ne znam, se vidi se, čizmice,
Štraftu, znači, naravno stoji na postolju gde je Super Smash Bros. Logo. I sa donje strane piše Amiibo Nintendo. Ok. Mi Gunner takođe, još jedan Mi, još jedan Mi Amiibo. Ovo mi se Amiibo više sviđa od Brawlera, zato što on je dosta detaljniji, ima ove kao imaju ove čizme, ako možete vidite. Ovde nazad ima kao ranac, takođe to je pucaljka koja je onako urađena dosta detaljno. I sam isto Mi koje takođe maltene sličan kao prošli, isto generički izraz lica, mali nosić, usta, niti je osmeh, niti se smeje, niti je tužno, niti je besno, jednostavno tako stoji. I na kraju Mi Sword Fighter, po meni nača od ove tri najbolja figura, zato što stvarno jedan mi ova figura ima neki gotivnu pozu. Mislim, iskreno, možda jeste ovo default poza Brawlera, ali mislim, ne znam, mogli su još nešto malo više da urade. Evo, pogledajte Fightera, kako dobra poza. Stoji kao da je spreman za borbu. Takođe, obučen ima plavu majicu, ima kajšić isto koji Mi kaže. Ima mač koji je, kao što vidite, onako, malo kao da je gumiran, savitljivi, ali dobro, ne primećuje se to ovoliko. Plave oči, plava kosa i poza je super. Ima minimalni ovde stand koji se i ne primećuje iza ove nožice, pogledajte. Znači, skoro da se ne primećuje. Takođe stoji na posljedju loga Super Smasha, isto piše, nismo gledali na prethnom, ali isto piše Amiibo i Nintendo, eto. Što se tiče ovih figura, to je to za raspakivanje, a sada prelazimo na merenje i na finalnu ocenu. Ćao! Evo nas u merenju. Sad ćemo da izmerimo Amiibo figure i daću vam neku krajnju ocenu. Prvo ćemo da ih izmerimo i da vidimo koliko su zapravo te figure u veličinu poređenju sa našim standardnom figurom Marijom koje nos merimo. I kao što možete vidjeti, one su maltene identične veličine, što je oko 8 cm i to ćemo da proverimo. Jeste tačno. Naravno, malo niže. Znači 7,5 do 8 cm su ove Amiibo figure. Standardna veličina kao i naš Mario. Hvala Mario, vrati se nazad. I evo ga. Dakle, tri figure. Po meni, super što je Nintendo opet uradio čak i ove Amiibo figure, kao Mi verzija Amiibo figura. Međutim, ono što mi se ne sviđa, previše su mi generičke. Znači, ne daju nikakvu posebno, kako da kažem, i razmišljao sam se da ne skupljam Amiiboje, generalno, ajde ovako da krenem priču. Da ne skupljam Amiiboje, ne bih ih nikada uzeo, zato što, mislim, šta imam od njih? Ništa, apsolutno. Možda je bilo gotivnije da je Nintendo napravio, da vi možete sami da kreirate vašeg lika kao Amiibo figuru. Mislim da bi to bio desetostruko bolji postupak nego ovo. No, međutim, Nintendo se odlučio za tri generičke figure koje je izdao kao Amiibo figure, za tri, znači generička Mija, tako da smo dobili ovo što je upravo ispred vas. Moja ocena je 5 od 10, iako je dobro u kvaliteti, dobro urađeno, neko su mi previše generički i previše su identični likovima iz same igre, nema ništa specijalno kod njih, nikakva specijalna poza. Evo, možemo da uporedimo, na primjer, evo, jedan običan Luigi koji možete kažete da je jako smešna figura, šta to ima da bude zanimljivo. Pogledajte kako je ovo gotivna poza, znači, Luigi koji onako skače i pada. Ovo je nevjerojatno, znači, ovo je super kreativna stvar da se napravi figurica, iako ima ovaj stand koji je proveden i koji mi i ne smeta toliko na kraju krajeva, ovo je figura koja je gotivna i koja priča neku priču, dok su, znači, ove tri figure jako generičke, iz toga su dobili ocenu koja je samo 5 od 10. Eto, toliko za sada, a sada prelazimo na Amiibo Touch & Play. Dobrodošli u Touch & Play deo videa, gde ćemo naša tri Amiiba registrovati za Wii U Gamepad i vidjeti koju ćemo to retro igricu dobiti kao produkt svega ovoga. Pa nećemo se zadržavati dugo na detaljima, imamo tri Amiiba, ajde da počnemo. Prvo ćemo da uzemo Brawlera. Registrovat ćemo ga i vidjeti koju igru ćemo dobiti. I igru koju smo dobili od Amiibo Brawlera je Ice Climber.
Cool. Još jedna igra. Nisam igrao. Pozabavljujući se posla ovom igrom, sad prvo ćemo da registrujemo sledećeg našeg Amiba. Sledeći Amiibo koji registrujemo je Miganer. Retro igricu koju smo dobili od Miganera je Pinball. Svima jasno, naravno. Naravno, klasičan pinball, ovaj... I s ovim možemo da se igramo malo nešto kasnije. Hajde se pozabavimo sa našim trećim Amiibom, da vidimo šta ćemo dobiti i koje retro igre ćemo dobiti od našeg trećeg Amiiba, a to je Mi Sword Fighter. I naša treća igra koju mi je dao Mi Sword Fighter je... Donkey Kong Jr. I ja, odlična igra, dosta sam igrao nju pored Donkey Konga. Ekstra. Dobro. Društvo, toliko za danas. Nadam se da vam se ovaj brzi video svideo. Znači, otpakovali smo tri Amiiba za jednu epizodu. Ukoliko vam se svide ovaj koncept, spremam za vas otpakivanje još tri Amiiba. Ako želite da vidite to 3 Amiibo otpakovano odjednom, samo komentarišite, lajkujte snimak i dobit ćete jako uskoro to. Hvala puno još jednom što ste sa mnom. Čujemo se. Ćao!